Ovo je deo jednog većeg projekta koji podržava OEBS-a, realizuje služba poverenice zaštite ravnopravnosti i koji ima pre svega za cilj da inspektore rada uputi u neke detalje koje se tiču zaštite od diskriminacije. Oni su prepoznati kao jedna od važnih karika u prevenciji diskriminacije u oblasti rada i u obaveštavanju i javnosti, ali i poverenice i pokretanju različitih mehanizama pravnih za zaštitu od diskriminacije. Zakon postoji to već skoro 10 godina, 9 godina punih. Rezultati su vidljivi, ali mogu biti i bolji. I ovo je, budući da je diskriminacija u oblasti rada najčešće zabeležena u praksi poverenice, ovo je jedan od načina da povećamo kapacitete kako bismo u budućnosti mogli efikasnije da suzbijamo sve oblike diskriminacije. Šta bismo mogli da kažemo? Šta je gorući problem na terenu kada je diskriminacija pitanje? Pa, čini mi se da je najveći problem trenutno prepoznavanje diskriminacije. Dakle, ni sami zaposleni, čini mi se ni inspektori rada ne obraćaju dovoljno pažnje na to i ne znaju da razlikuju diskriminaciju od nekih sličnih pojava. Inspektori rada imaju vrlo težak zadatak da u vršenju nadzora, dakle u jednom kratkom vremenskom periodu, prepoznaju neke indikatore koji upućuju na diskriminaciju. Tako da, bukvalno taj prvi korak, kada bismo mogli da ih osnažimo malo, povećamo kapacitete da prepoznaju diskriminaciju, onda bi kasnije, čini mi se, sve došlo na svoje mesto i mogli bi u potpunosti da ostvaruju mehanizme koji su predviđeni za zaštitu. Seminar traje 2 dana i polaznici su inspektori rada i oni će se upoznati kako sa pojmom diskriminacije, nekim elementima diskriminacije koji se javljaju u praksi. Dakle, ima pre svega neki praktični karakter da inspektori mogu da prepoznaju na terenu neke okolnosti koje bi mogle da se okarakterišu kao diskriminacije.